Dobar dan, deca. Baš sam nešto razmišljao kako nikad nisam našao onu veliku, veliku školjku. A mislim da sad jesam. Idem da vidim. Možda i živa i živahna. Tu je u pesku. Ajde da vidimo šta je to. Dole. Nije mi jasno zašto ljudi kupuju tolike jahte. Onako imaju već toliko milijuna dolara. Ono je bilo jednostavnije da odu negde avionom i da sednu u hotel. Ali dobro. Sad ne znam koja mi se do ovih učinila kao školjka. Evo ga još jedan Ironman. Izgleda da nas ima još koji treniramo. Jebeš mene. Hajde probat ću sa ovo, možda je to školjka. Kaže u Alan Fordu da je neko umro tako što je zaboravio disati, pa eto, umelo ja da zaboravim disati, onda sam se setio, ej, pa kao moram otići gore da bih disao. Ali ne, to je bio neki kamen. Dobro, očito ja nemam pojma o čemu pričam i to je sada postalo očito. Ali ništa, nastavljamo se plivanjem. Sve sam vam uvijek probite prvo da plivate, onda da trčite. Sad sam nešto trčao. A ne znam da li sam 10 ili 14 km. Mislim 14 je sve zajedno, ali ono nešto sam ih hodao malo na početku. Ali da, onda sam pre trčao. Bla, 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 bla. I onda trčim, onda sam krenuo da plivam, ali imam tendenciju da mi se malo zateže palac na nozi. Pa onda moram malo da usporim i tako, ali nema veze. Eto, užitak je potpun. Mexico, Mexico, za tobom je srce moje ostalo. Mexico, Mexico, joj, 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 joj. Jedva čekam da nedelja dođe, ta-na-na Milena, da nedelja dođe, da moj dragi u Mexico pođe. Joj, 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 jaj, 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 u Mexico pođe. Eto, meksički narodnjaci. Idem čima, ako pogledate, ne znam se, sad ozbiljno, ima čitava serija marijači i meksičke muzike, napravljena u staroj Jugoslaviji. Znači vidite onako, ono, naše narodnjake, ali svi su obučeni u meksičke, ono, sombrerose i ne znam šta, i pevaju meksičke pesme. Tako da to je totalno genijalno. Ono, pogledajte, samo napravite search. Možete na YouTube-u da ih slušate, a možete i da, ono, napravite image search, pa ćete vidjeti, ono, LP-a kako izgledaju. Ali stvarno postoje, meksički narodnjaci. Znači ono, ne znam, ono, pravili su, ne znam, meksikansku muziku, a pravili su, ne znam, u staroj Jugoslaviji, pa ne znam se ko je sve pravio. Bosanci, Srbi, Hrvati, ko je već sve pravio, pretpostavljam da, ne znam da li ima slovenačkih, alpskih, alpsko-meksičkih pesama, ali pretpostavljam da i to ima. Jača!